Nemojte biti debili da ne znate da vozite manuelni menjač. Ok, ženske osobe će ovo slabije raditi. Sada je jako bitno da shvatite da ne da niste vozači, nego apsolutno pojma o životu nemate. Vožnja i samo vožnja. U vreme modernog kapitalizma svi se trude da privuku pažnju mladih ljudi fancy luksuznim automobilima, modernim gedžetima, ali gotovo niko se ne trudi da ih nauči nešto novo, da im kaže neke korisne informacije koje će im značiti u njihovom vozačkom stažu. Zato sam tu ja, vaš dežurni Robin Hood, Aleksandar i moj YouTube kanal Alfa Adrenalin. Već duže vreme planiram da posvetim svoje vreme serijalima za vozače početnike i one manje iskusne vozače, ali je toliko stvari koje želim da vam prenesem da bukvalno nisam znao odakle da počnem. Konačno, izbor je pao na 5 glavnih savjeta koje imam da kažem vama, vozačima, početnicima. Da ne bi mnogo dužili, bacite taj subscribe i idemo na prvi savjet. Prva stvar nakon dobijanja dozvole je naravno odabir automobila koji će početnik voziti. Ukoliko nemate izbora, jednostavno imate te porodične automobile, tu se ne pitaš mnogo, ćutiš i voziš što imaš, ali ukoliko se bira automobil za vozača početnika, onda je to jedna ozbiljna tema koju treba ozbiljno pristupiti. To će biti naravno jedan zaseban snimak, ali sada ćemo reći neke osnovne stvari. Dakle, jako je bitno da automobil bude što jeftiniji za kupovinu i za održavanje. I time ćete se rasteretiti ukoliko dođe do nekog grebanja, čukanja, do kog će neminovno doći, jednostavno ne može da ne dođe u prvim mesecima, godinama vožnje. Druga stvar je da manuelni menjač treba biti vaš izbor. Kada jednom pređete na automatika, tu povratka nema. Dakle, nemojte biti debili da ne znate da vozite manuelni menjač, da čim položite pređete u automatika, već uzmite par meseci do godinu, dve da naučite kako funkcioniše manuelni menjač. Treća stvar je, ajmo reći, i najbitnija, a to je motorizacija. Nije džabe država propisala da početnici mogu voziti do 115 konja. Koliko god da ste sigurni u sebe i da ste uspešno savladali tehniku vožnje, ne možete da vozite 200 i preko konja i tu je tačka, kraj priče, možete se ljutiti koliko god hoćete, kao što sam i ja svojevremeno, ali jednostavno kasnije shvatite zašto je to tako. Naravno, postoji još mnogo drugih stvari koje treba razraditi na temu kupovine početničkog automobila, ali o tome ćemo nekom drugom prilikom. Sada kada ste ustanovili koji ćete automobil voziti, jako je bitno da se upoznate sa istim. I kada to kažem, ne mislim da dođete i kažete "Ćao Mini Cooperu, ja sam Simona", već da zapravo naučite osnovne stvari u korišćenju tog automobila. Da bih vam pomogao, navešću vam 4 stavke. Prva stavka je kako se podešava sedište, odnosno njegova daljina, visina volana i naslon za glavu. Drugo je gde se otvara hauba i rezervoar za punjenje goriva. Treće je da li imate rezervni točak i ako imate kako se namešta. Ok, ženske osobe će ovo slabije raditi, ali muškarci nemojte da dozvolite da ne znate da zamenite točak. I četvrta stavka je da upoznate vaš automobil u samoj vožnji. Pre nego što se uputite u bilo kakvu rizičnu situaciju, preticanje ili naglo kočenje, bilo bi dobro da na nekim kontrolisanim uslovima gde nema saobraćaja isprobate sve to, jer u suprotnom se kockate sa nečim mnogo skupim. A ispod haube se nalazi svašta nešto što verujem da 95% vas uopšte ne zanima i to je skroz u redu. Ali ono što morate znati ispod haube je gde se sipa tečno za vetrobranska stakla, to će vam biti od krucijalne važnosti, posebno u zimskim uslovima. Uglavnom, u zavisnosti od proizvođača, može biti sa gornje ili sa donje strane, a prepoznaćete ga što je čep plave boje i nema nikakvog odvrtanja, već se samo radi o podizanju na gore, sipate i spustite na dole. Sa druge strane, postoje vozači koji uopšte nemaju pojma na koje gorivo im ide automobil. Drugi sipa, oni sednu i voze. Molim vas, nemojte biti takav vozač. Vrlo je jednostavno da saznate o kom gorivu se radi. Sve što treba da uradite je da otvorite otvor za sipanje i uglavnom sa unutrašnje strane piše na koje gorivo ide. Ukoliko piše diesel, odnosno dizel, onda ide na dizelsko gorivo. Ukoliko piše 98, 95 ili 100, znate da se radi o benzinskom agregatu. Pojedini modeli, kao na primjer moj, ima takođe i ispisano gorivo na samom čepu zatvarača, tako da nema šanse da pogrešite, osim ukoliko ste debil.
Ok, imamo dozvolu, imamo automobil, sada je jako bitno da shvatite da ne da niste vozači, nego apsolutno pojma o životu nemate. To što ste dobili dozvolu ne znači apsolutno ništa. Kada se nađete u saobraćaju, sami samcijate u svom autu bez instruktora, u nekontrolisanim uslovima gde 95% ljudi pravi prekršaje i ne vozi po onim pravilima koji su vas učili, tek tada igra počinje da se odigrava. Ja vam ovo sve govorim iz ličnog iskustva, jer sam ja kao početnik kada sam položio mislio da sve živo znam, da sam najbolji vozač na svetu, ali sada nekoliko stotina hiljada kilometara kasnije vidim da pojma o životu nisam imao. Koliko je samopouzdanje dobro, toliko preterano samopouzdanje nije dobro. Nasuprot višku samopouzdanja dolazi i manjak samopouzdanja, odnosno višak panike. Panika je vaš neprijatelj broj 1. U svemu, a posebno u vožnji. Ja razumem da jako stresno može biti kada se nađete u gužvi, recimo u Kneza Miloša, ugasi se auto, neće da krene, na kvačilu se noga trese, ali sve je to normalno i svi su prošli kroz to. Nemojte da vas opterećuje što ovaj pozadi svira, ovaj desno vas mrko gleda, jednostavno se isključite, uzmite par sekundi restarta, pritisnete 4 migavca dok se upalite, dok krenete normalno. Onog trenutka kada prestane da vas je briga zašto ovako ili onako, tog trenutka vi postajete mnogo bolji vozač, vaše greške nestaju, a vaša vožnja postaje mnogo fluidnija. I na kraju, poslednji savjet, odnosno odgovor na pitanje kako postati dobar vozač. A odgovor je vrlo jednostavan. Vožnja i samo vožnja. Ja sam, ruku na srce, malo ekstreman po tom pitanju možda za nekoga, ali sam mišljenja da svako treba da nađe ono što mu je problem, ono što mu je rizična situacija ili što mu stvara stres i da mu se izloži maksimalno. I kada to kažem, ne mislim da treba da odete kroz Kneza Miloša da vozite 200 i da nekog unakazite, već da uzmete ono što vam je problem, primjera radi, kretanje uzbrdo, nađete veliku uzbrdicu u kraju i odete svaki dan da krećete pod ručnom ili na kvačilo pola sata dnevno. Svaki dan, 7 dana, posle 7. dana će vaš problem biti rešen. Ili, primjera radi, ako vam je problem parkiranje paralelno u gradu, zapucate u grad, u centar, u gužvu i tražite parking. I parkirate se jednom, drugi put, 10. put će već manje problem biti. Problem koji se ne rešava u startu je problem koji se gomila i postaje sve veći. Zato nemojte da se ustručavate, sedite u auto i krenite da rešite sve ono što vas muči. Postanite dobri vozači. Ništa, to bi bilo to za današnju epizodu. Postoji još mnogo stvari, savjeta i finesa, ali jednostavno ne mogu svi da stanu u jedan snimak. Zato se subscribeujte na kanal i vidimo se u mnogo kvalitetnijem sadržaju u budućnosti. Ćao!